Sljedeće pitanje. Kako oca da odviknem od cigareta? Možeš da ga odvikneš tako što ćeš da živiš moralno, što ćeš da budeš prijatelj sa njim, što ćeš da mu budeš prijatelj, da mu pomažeš. Svaki dan da mu pričam, ostavi to. Nema da mu pričaš to, znači pusti ga. To pričam iz iskustva, moja majka puši cigarete, ja uvijek kažem za cigarete, ona kaže, dobro, ako hoćeš da mi pričaš o cigaretama, nema šta da razgovaramo. Tako da šalim se baš zbog ovoga.